Nica Dejan priznao zbog čega nije želeo da nominuje Dalilu u toku je emisija Pitanja gledalaca, a voditeljka Ivana Šopić je naredno pitanje pročitala Dejanu Dragojeviću. Da li nisi izbarao da izbaciš Dalilu, jer još uvek imaš emocije prema njoj, glasilo je pitanje. Ne znam po kojoj logici. Nisam naveo nikog od ljudi koji se ovde komentarišu. Da sam rekao, bilo bi smetati. Ja nju ni ne primećujem, niti je doživljavam, niti vidim, osim ako ne osetim neko bockanje, rekao je Dejan. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.